koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Emisija Balkanskom ulicom, 18. TV sezona i upravo toliko TV sezona. Jednom godišnje ja okrenem broj Vesne Zmijanac. Kažem, Vesna, da li biste došli da mi budete gost? Umeđu vremenu smo prešli i na ti. I posle 18 godina, evo je. Hvala što si došla. Pa izvini što si toliko čekala. Dobroveče i dobrodošli na moj prvi solistički koncert u Beogradu. Ti si neko ko je plenio pažnju, vrhunski glas, harizma, šarm, erotičnost, fatalnost, karakter. Sve si imala da bi neko bio ozbiljna zvezda i srećna žena. Ima nešto što nisi imala? Ima, naravno. Ima, naravno. Ima to svoju cenu, sve. Sve ima svoju cenu. Lepota za početak. Lepota ima cenu? Uvek. Uvek ima cenu. Ona vas uzdigne, ona vam da samopouzdanje, to stoji, ali to samopouzdanje se graniči sa arogancijom posle. I onda ste stalno sebi mnogo važni, jer vi znate da vi dobro pevate, vi ste lepi, vi ste tako usput, ako još malo čitate i pametni. A je to sve zajedno jednako je sam. Biti sam. Jel, naći neko ko će to sve da prati, prosto nije moguće. A s obzirom da je to sve jako uspešno, kada imate to nešto sve, budete i slavni, naravno. A to sve ima cenu. Ako je neko ko to može da prati, taj je papučar. Ako neko malo pametuje, taj otpada. I tako mic po mic, mic po mic. Sreća pa se imaju deca. Pa se negde to tamo svede, podmire se neki računi i napravi se neki balans na kraju. Inače bi bilo naopako da nije tako. Ne gledaj mi oči, saznaćeš mi zore, ne diraj mi u sne, istinu će da progovore. Kako te zove unuka? Moja unuka se zove Rea. A kako ona tebe zove? Baba. Baba? Baba. Ništa fino, no bako, vesnice i to. Ma kaka vesnica, baba, ja sam glana. Meni niko ništa ne da da jede. I sunce. I baba odla. Mesto rođenja Nikšić? Nikšić. Slučajno? Pa slučajno, tata je tamo radio. Svaki put kad odem u Nikšića, idem često. Imam neki utisak kao da sam se vratila u matricu maminu. Nešto se desi. Tamo sam radila nekoliko puta novu godinu onog štu. Znači, to je bilo spaljivanje. Jer sam ja bila nešto. I nikad mi nije tamo bilo ništa teško. Sve mi nekako... Neku snagu silno imam. To vam je... To vam je mesto gde ste rođeni. Gde vas kolevka zaljulja, tu vas motika zakopa, kako se ono kaže. Čeznem za tobom, dušo moja, treba mi ljubav tvoja, treba mi nežni dobir tvoj, jedini najdraži moj. Odrastanje nije bilo s mamo i tatu, već uz baku? Pa nije skroz. Jedno vreme jeste, onda to svi su, ono, moja generacija i naši roditelji. To je otišlo trbuhom za kruhom svoju stranu, a mi deca smo svi bili, ostanemo sa nanama, moja nana i moj deka, deda, mi smo to zvali baba i deda, nekada baka, natrce baka, a bilo nas je puno. Kad te pustila da odeš od kuće nana? Pa pustila me, nije se pitala više ona od moje 16. 15. 16. Ti nisi pitala? Da, nije se nana pitala, ja sam se pitala. Tako da, šta će... Si bila hrabra? Ja sam uvek bila hrabra. Uvek sam bila hrabra, uvek sam bila nevaljalo dete, ja kako to kažem, ne hrabro, nego više nevaljala nego hrabro, ali imala sam sreću. Ja sam kroz život stvarno imala sreće.
Šta, gde sam se ja sve dela? Kud sam ja sve otišla? Kud sam sve bila? Šta sam radila? Gde si otišla? Odrasla pored Ibra? Gde si prvo krenula? I šta si htela? Pa... Da pevaš? Prvo sam propevala. Aha. Prvo sam mislim... Propevala sam kad sam imala 6 godina. Tad je bio jedan televizor u celom kraju. I tu, ako nas puste decu da gledamo, mi smo na konju. Oni uglavnom gledaju, sećam se utakmica Frazer i Cassius Clay i Boxing. Posle toga, da, a mi ovako ćutimo u ćošku, ima nas 5-6 i onda ide neki festival, tad nije bilo narodnjaka. Meni je idol bio Đorđe Marjanović i Romana. Ja sam mala bila. Da, koli ukrao od noći, dio najcrnji boja, pa ti utka u oči, dadim sjaj Romana. I onda kreće on, bolje da te nikad nisam, i baci onaj sako čuveni đole. I ja se jedan dan napravim koncert u nekoj nedovršenoj kući sa decom. Pokupim svu decu iz Sokaka i stavim ih tamo i ja izađem da pevam Romanu. Naravno, samo u kombinizonče jedno sam malo imala i na kraju ja lepo bacim to kombinizonče, dođem gola kući, ko pištolj, majka me prebije ko mačku, znači ništa, ja bacila ono malo što sam imala na sebi, glumeći Đorđa, i tako stalno sam neke fešte zbivala. Kupili su mi neki mali organa, se zvala ono, klavirić nešto, i to sam naučila nekih par pesama, i to kad je bilo muzičko, onda učitelj mal pa ga nešto nema, a ja ti 4-5 pesama sam naučila da sviram i onda držim čas. Znaš, ono, još nisam bila ni četvrti razred, treći četvrti razred. Tako da, bila sam mnogo nemirna, to sam 100 puta rekla. Ono, u školi bila... Kad si se smirila, Vesna? Nikad, nisam se ni sad smirila. A kad si odrasla, postala zrela žena, odgovorna? Pa, ako sam, onda je to bilo kad sam rodila Nikoliju. Kad sam rodila Nikoliju, ali ja hvatam sebe i dan danas da sam po neki put i detinjasta i... Jesi bila nekad naivna? Ja sam i dan danas. Ja jesam negde kroz život stekla određenu mudrost i naučila svašta nešto. Međutim, ja sam i dan danas, ja i dan danas verujem recimo ljudima mnogo. I dalje veruješ? Da, ne promišljam, ne zalazim u dubine kad s nekim razgovaram, nego ako mi je to nešto zanimljivo, ja to tako zabeležim, taj prvi susret, ne sanjajući recimo da drugi, treći, peti uopšte ne mora da znači da je to to. Mnogo puta sam se prevarila i dan danas, ali ja ne umem drugačije, ja ne mogu drugačije. Ja ako sednem sa nekim, da sedim, da se družim i da razmišljam ja unapred šta može tu da me snađe, onda ja bolje da ne živim. Onda kako ću da živim sa tim? Sa tim da u sve sumnjam. Znači, 1000 puta me to zakoštalo i dalje sam nepopravljiva kad je procena ljudi u pitanju. Svitaće zore, zore, prolazit će dan, ja i ja, i srce moje, ostajemo sami, a ja, i srce moje, ostajemo sami. Mikrofon je tu, harmonikaža ćemo zvati, ali ti si izabrala da tvoje pesme danas peva. Madam Šašićka moja. Ivana. Ivana Šašić. I ja volim kad mi ona peva. Šta da ti pričam kad sve znaš, osjećaš dušo, promašaj naš. Čuje šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, ti
si ti zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Hvala. Bravo, draga. Hvala. Ovo je jedna od nekoliko pesama koje su podobavezne. Podobavezno. Da vam ja kažem nešto. Kaži mi ja nešto. Ja ovo samo počnem. To ja ne pevam. To peva narod. Tačno. I još malo. Sad. Znači, koji još sam se već počneš? Još. Još jedno 40 takvih. Jest. Koliko hoćeš imamo. Ja mislim da sam ja jedna od ovih pevača koji ima najveći fond hitova. Ali hitova, baš ono. Kunem ti se životom i ranjenom dušom svom. Kunem ti se, kunem, kupi me tuga za tada. Kunem ti se životom i ranjenom dušom svom. Kunem ti se, kunem, kupi me tuga za tada. Kupi me tuga za tada. I to me spasilo. Evo se čujem ja, ne čujem. Ne, treba ti to. I to me spasilo kroz život, jer ja krenem da pevam i onda je publika jača od mene. Može ozvučenje da bude koliko god hoćete jako, ja, oni me nadglasaju, ja ih pustim tako. Ali ja grešim ako kažem ti jesi jedna od dve, tri najveće jugoslovenske zvezde, kad je reč o narodnoj muzici, ali da ti nikada se nisi ponašala, osim u momentima, kao velik, shodno onome šta si bila. Tako, da baš budeš u kontinuitetu nadmena, glamorozna. Veliki ne znaju da su veliki. Znate, kad je neko veliki, on je veliki. On je to s namerom postao ili je da to prezentira. Veliki je veliki i on nema... Ja nemam, recimo, nikad nisam imala svest o tome kolika sam ja i šta sam ja uopšte. Ni dan danas nemam. Da, to se osjeća kod nema. Nemam, nemam to ljudima koji se... Nekad koji me ne znaju pa se prvi put vide sa mnom, njima nije jasno, oni očekuju bauka neko. Meni je to, ja sam probala da budem. Ja sam probala, meni je to naporno. Meni je naporno da glumim stalno, znate, to, pa sve je tako. To je napor, ljudi, da ne budete istina. Ja sam to što sam. Znači, pevala sam vam kako sam vam pevala, da ostavila sam vam pesme koje sam vam ostavila. Dan danas to sve radim. Ako sam sve ove godine preživela i jeve me još uvek, šta ja sad imam da menjam nešto i da sad tu nešto tako sve? Meni to... Kako si slatka. A meni je to napor, meni je to mnogo veliki napor. Ja te razumem. Ja te potpuno razumem. Noću nisam spavala, o tebi maštala. Noću nisam spavala, o tebi maštala. Početci, kad si otišla, napustila Iba, rekla sa 16 godina, odoh, ja, gde si otišla, u Beograd? Pa ne, prvo me mama odvela za Beč, pa sam tamo bila nešto malo, malo sam nešto učila, pa sam tamo upoznala Šaulića, pa... Šabana? Šaulić, da. Aha. I sa njim sam počela. Šta ti je rekao Šaban?
Pa ne, šta mi je rekao? On je pričao godinama, nema tu šta mi je rekao. Nego je se slučajno se desilo, eto to, jedno veče ja sam otišla da ga slušam i što sam ja bila jedno dobro dete, mislim, onako slatka, lafica, lepa. I uvek su me prihvatali rado i pustili me tu da se muvam ja sa njima, da se družim. Inače, ne možeš ti njima lako prići. Moraš da budeš maher. Da bi ti u to vreme sedeo sa Šaulićem u garderobi ili za stolom. Bože, sačuvaj, to je vam pamet. Ali ja sam i znala nekoliko pesama, 10-20 pesama sam znala. I onda je on promukao jednu noć i ja sam ga zamenila. Tako bilo. Bože moj. Sam otavila, ne daj da nas rastave ovi ljudi zli, jel u srcu mom živiš samo ti, to je bio hit. I ja sam to između ostalih nekih pesmica koje je Silvana Armenulić i Lepa, tad nije bilo mnogo pevača, znači imali ste desetak u vrh glave, niste imali vi mnogo izbora od koga da naučite šta da naučite. Tako da, i onda je Šaulić tako mic po mic poveo me na jednu turneju svoju. To turneje su tada bile čudo neviđeno. Od ponedeljka do ponedeljka sve krcato. To su tek, znaš, onaj naš narod u to vreme pre 40 godina tek otišao. Pa su nostalgični, pa željni, pa tako dalje. I tako, usput sam sa njim naučila, imala sam sreću da sa njim počnem i od njega učim. To sam isto mnogo puta rekla, Safeta i Esme Redžepove u to vreme. Sam njih troje slušala i tako, od njih troje ispade jedna Vesna Zmijanac. Sećaš li se leta 1988, 1988, Nevena, Nevena, jesi tu? Imamo jednu rubriku, pošto je 18 godina emisije. Šta se dešavalo u zemlji i svetu kad si ti napunila 18 godina? Jugosloveni su te 1975. dolazili u Beograd jer je otvorena nova robna kuća Beograđanka. I kažu da je te godine proizvod koji je najviše bio kupljen jeste televizor u boji koji je proizvodio El Niš. 75. A ja sam tad već ono, pa kad sam ti malo pre rekla, jedan crno-beli u selu, to ti je 70, to je bilo mnogo pre toga, ja sam bila mala. A 79. sam bila debitant na Taš Majdanu. RTS. I u to vreme svi pevači, ono, svašta nešto. I ja debitant, Predrag Vuković. Nemam ja ni jednu pesmu, nemam ništa, niko me ne zna. Debitant, prvi put nastupam javno negde pred tolikim narodom. I sad ja gledam onaj spisak, Mića Đorđević, pokojni je bubnjar naš, raspoređivao ko gde. Stanko Terzić takođe, pokojni, svi su pokojni, ja sam još živa. Ozbilji se lepo na teriju. I stavili me nešto na početak, prva ili druga, pošto sam baš žensko, ne mara da otvaram taj program, a tu 30 pevača. I ja se naljutim, neću da pevam, jer ja neću da pevam tu. I sad Mića viče na mene, šta je? Šta hoćeš? Hoćeš iz Zvorinke Milošević? A iz Zvorinka nešto 20-a, ona bila zvezda kao to u to vreme. A Stanko Terzić koji sluša čak odande mene kako se ja raspravljam, ja se nešto raspravljam, kod tebe pita mala, pevaj gde ti se kaže. Ne, on priđe Mići i kaže stavi je gde hoćeš, to će da bude zvezda velika. A, bravo. I Mića me stavi u neku gužbu dole pred kraj, skroz, ne znam da li bi lepa ili ne. Ja se onda tek isprepadala kako ću sad ovde. I ja ništa izađem, najave oni ono, Vesna Zmijanac, kao da sam ja sad neko, nešto, nikome ne znam, nemam ništa. I onda se nešto razlo mi aplauz, da li na prezime, samo prezime, i ja izađem i otpevam to onako,
ljudski, dobijem još veći aplauz. Da. I kaže, Stanko, mala, da, ti si naša buduća. Mnogo godina je prošlo od onda. Mnogo, mnogo sam se naradila i naradila i naradila dok sam postala to o čemu su oni pričali. Ili to je bilo tako vreme? Jel tako, tako je moralo? Nema onda, nije moglo sad. Bila jedna televizija i tri programa. Ko te pusti jednom na televiziju, ti si neko i nešto. To doći do televizije, Bože, sačuvaj. Načekala si se. Čabati što sam ja bila i lepa i lepo pevala i tralalala. Imala ja i pesme, ali mi je trebalo, Boga mi... Kako? Pa recimo jedno deseta godina. Deseta godina. I onda se odjedan put desilo nekako prevrat neki sa mnom u životu. Odjednom sam počela da punim hale sve. Od Triglava do Đevđelije. I to nije prestalo do... Dokle god je to se radilo tako. Ne proklinji, majko, bila bi greota, on je moja ljubav, čovek moj. Pa evo, ni sad nije prestao. Kad je koncert u Centru Sava? 18. marta je koncert. Nešto češljala moj Instagram i sad ko zna koji put pitaju, a kad će koncert, a kad će koncert? I ja napišem samo 18. Stvarno? Mart, onako bez veze. A morat ćeš i drugi. 18. je rasprodat. Dobra, jesi li svesna ti možeš 10 koncerata sa Centra Sava da napuniš? A jesam ja svesna da ja mogu... A te mrzi? To se ljudi... Ne, ne mrzi me, nego nemam kondicije toliko, bravo, ja sam ženu godinama. Mogu ja to tako, kako vi hoćete. Da li si to izgovorila? Mogu da otpevam jedan, pa pauza, pa onda neki drugi, ali ja sad nemam pauzu, ja nemam termin. Ja mogu, ako izdržim ovaj... Moje su pesme teške. To je tačno. Molim lepo. To je tačno. Eventualno sutradan imamo termin, ali samo ja sam rekla neću ništa da govorim ni mojim organizatorima, dok mi ne krenu probe da vidim kako se ja nosim sa tom celom gužvom. Kad je mogo, Čolić možeš i ti. Ko Čola je druga priča neka. Mislim da ću moći. Ja kažem. Šta je bilo još te godine, Nevena? Te godine su bile popularne pesme Bijelog dugmeta, Olivera Dragojevića, Zdravka Čolića i Ksenije Erker. Pa ćemo čuti. Zar se može još nekog više voljeti i nekome još više željeti i željeti i ljubiti to što ljubim i željeti. Ti volala da slušaš tada sa 18? Pa volela sam ja. Jesi imala neku tako na sceni koja je bila ja bih to tako koja ti je bila? Nekako zadivljujuća. Ne, nikad nikog. Da vidiš da ja nisam imala idole. Pretpostavila sam. Ja nisam imala nekog gde bi ja volela da budem kao taj neko. Ja sam volala da slušam neke pesme, ne mogu više da setim ni koje su to. I volala sam dobre pesme nečije. Volala si Silvanine pesme, ali tako? Volala sam Silvanine, pa nisam imala izbor. Volala sam i Lepu. Imala i ona divne pesme. Ali tada je Sevdah meni bio vrlo značajan. Ja da nisam na Sevdahu počinjala i počela, uz put sa Šaulićem naučila te trilere i ta čudaš koje je on pravio, nikad niko kao on. Sam negde oformila nešto tako opet svoje. Hoćemo sad nešto od Silvane? Thank you.
lepo. Ja molim gospodina harmonikaša da dođe ovdje kod nas. Dođi. Ovo je mimo koncepta, mimo svega. Ti si mene pozvala ovdje i nam... Dragi gledalci, aj buni se. Ja ću da vam kažem, oni su meni obećali, zato sam ja i došla u emisiju da će meni da se ovdje peva i svira. Vesna je računala da sam onda, ja novinarka koja će da intervjuiše, ne, ja hoću da pevam. A onda su mi stavili tamo negde orkestar, mjesto svi ovdje oko mene. Ti znaš da ja volim da mi se peva i ja da volim da boemiš. Znam, znam. Jer to i sad radiš. A šta ćete sad i ja da vam Ajde, daj neku... Što rekao Šaulić, znaš, on stalno gunđao. Stalno je srce moje gunđao. Znaš da moram da pevam. Znači, mora platim ruč. Meni je pevao. Moram da platim ruč. Uvek ovde ovako, sedne mikrofon i uvek je pevao. Da. I... Šta ćemo? Ja sam... Nekoliko puta već pevala ovo, ali šta ću, volim. Svi vi imate tamo negde nekog i onda moram. Tu je i Šaban peva ako mislimo na istu. Jeste, pa od njega sam to i naučila. Ajme. Negde prvo ćemo negde. Sad ću opet da plačem. Prolazi mi mladost i još ću da najurim u publiku što treba da mi dođe na koncert. Pomislit će da ja pevam ovo. Ne. Da vam kažem, ovo je deco, zamerak. Na mom koncertu ide ja imam nekoga, ti si sam, pa idi široko ti polje, pa svatovi, pa... Aha, dobro, Ivan. Ja tebe 20 godina učim nikako da... A da budemo noće zajedno? Hoćeš pevati na koncertu? To je jedna od mojih omiljenih, moraš. Ja, da, eto, onda ću zbog tebe. Da, molim te. Hoće. Tu pesmu je napisao Bajaga. A tako? Bajaga je pisao tu. Meni dušo duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Šta ostane kad padnu haljine Željko Joksimović? Jao, ja tu isto volim. Da, pa ja, da. Ja stalno moram da vas podsjećam na to šta ja pevam. Šta ostane kad padnu haljine, te saveznice moje jedine, kada me tuđa ruka dodirne? Šta ostane kad moje bisere sa vrata tuđa ruka otkine, kad mi zadenja suza pogine? Tako, to Jorgovane znate, Dino Merlin. Da, i kao uvek kad zatreba Brega yes, i da. Radio produkcije. A svatove koje radi, to je moja broj jedan. Dragan Aleksandrić. A, bravo.
pevala. Ima neka uz koju si najviše plakala na koncertu dok si je pevala? Nikad nisam plakala dok Nikada sam pevala. Nisam zaplakala Samo na sam koncertu. Se jednom zarozala u Podgorici, ne znam šta mi bi. Iz čista mira samo mi kretoše suze, jedva živa ostadoh na oprosti majko. Ne, šta ostane kad padnu haljine na toj. Da je. Znaš što sam bila tužna, ne znam nija što. Zbog ljubavi nešto? Nije. Ne, ceo dan sam bila nešto... Ne znam, najde to meni kad nema vidljiv povod. Mm-hmm. Kao što nema nijedan razlog, mislim ja toliko bila ni tužna u životu, niti sam bila toliko nesretna ni od deteta, pa do današnjeg dana da ispevam ovolike i ovakve pesme, rekao bi čovjek, ko zna šta se to meni dešavalo u životu? Nije, brate, ali izgleda mi sam ja to ponela od negdje, iz nekog drugog života. Jer je nemoguće da sa ovoliko sete pevam to što pevam i tuđe i moje, da nije mi to iz ovog života. Ostaću bez kapi krvi, pričat će ko dođe krvi, belo lice, belo telo, gledaj, srce mi povelelo, pričat će se dok je vega. A reci mi, svi koji smo živjeli i živimo na ovim prostorima, teško da se mogu sakupiti u ovoj zemlji nekih 5 godina sreće za bilo koga. Postoji period tvog života kad si bila apsolutno srećna, uspešna, voljena, zadovoljna? Neki tada, niz od par godina. Kad sam bila, kad sam to kao trebala da budem, jer mi je bilo kao sve potaman. Imala sam i Nikoliju, imala sam i veliku slavu, imala veliko ime sam i dan danas. I sve je bilo krcato, sve je bilo. Ja nisam stizala da budem. Ja nisam stizala da budeš srećna. Da budem srećna, jer je to sve bilo odgovorno, tačno, tačno počinje koncert u toliko, tačno polećeš u toliko. Sve je bilo tačno i ja sam ceo život pod stresom da tačno sve ne... Emisija ti počinje tačno. I non stop tačno, tačno. Kako da se ja opustim i sada budem srećna? Morala bi da se povučem. I ja sam to i uradila. Jesi. Međutim, ja sam bila još nesretnija. Očigledno, ovo vamo me otrovalo da... Znate, ljudi, biti... sreća je, bre, mnogo velika reč. Nema sreće, apsolutne. Nema. Nema, apsolutno. Može malo da vas neka radost ponese za 10 dan, 2. Međutim, treći, odmah nešto se desi. Sve je to ravnoteža. Ne, mi nismo na planeti gde možemo da budemo apsolutno srećni. Mi živimo na jednoj planeti gde je više patnje. Ovo je naša planeta je takva. Patnje i rada. Tako a šta da... ti je najviše kvarilo sreću? Na što si bilo uvek najosjetljivija? Svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom.